Tu ćemo ti mi sada pomoći. Kao trkač na startu tomu mesto tapkaš ti, da bi pronašao svrhu svoju gde ćeš pripasti. I dok svoje mesto ne nađeš, nećeš odustati. Da svrhu nađeš ti, mi ćemo pomoći. Taj grifon sile orlovske i lovlje snage te, kad svrhu svoju pronađe, obeležje dobit će. Crusaders, ja obećavam da od tebe daću sve. Da svrhu nađem, ja vi ću te pomoći. Problem kad je ogroman, zovite me, rešavam. Kotao je veo sam, ja sam tu da promešam. Računu naučiti ili vodu glancati, čistiti ili brisati, rado ću vam pomoći. Tako je, nađi to što radiš najbolje. Probaj sve, biraj sad najomiljenije. Daću sve da obeležje dobijem. Sad budite uz mene, evo me počinjem. Male vam uspavljujem dok vešlaš prostirem. I težak tovar ponesem i svima pomažem. Ja trčim svuda najbrže, to teško nije mi. Da svrhu nađeš, ti mi ćemo pomoći. Kad ste tužni, tu sam ja, zadim baš tu raste sva. Pivstat ću za vaš kvartet, svirat ću vam klarinet. I za kolač te vam tremu, tako dobra je u svemu. Crusadersi su sada u velikom problemu. Gradim brod po moru, plovim sada njim. Treba pomoć, pomoći ću vam srcem svim. Molim vas, pomozite da nađem svrhu života.